Dom za nezbrinitu decu Hristine Markišić u Aleksincu ove godine obeležava 7 decenija postojanja. Svih proteklih godina dom je utočište za decu sa teškim smetnjama u razvoju i decu bez adekvatnog roditeljskog staranja. Dom od pre izvesnog vremena ima i novu uslugu, a to je predah smeštaj koji finansira opština Aleksinac. Dom Hristine Markišić utočište je za decu u kriznim situacijama i decu žrtve nasilja. Prema podacima Centra za socijalni rad u Aleksincu, porodično nasilje je u ekspanziji i sve češće je potrebno zbrinuti decu dok se njihov porodični status ne reši. Ustanova za decu i mlade Hristina Markišić je pri Centru za socijalni rad i pruža usluge domskog smeštaja za decu i mlade sa težim i teškim smetnjama u razvoju, to je nova usluga socijalne zaštite, zove se Mala domska zajednica. Zatim domski smeštaj za decu bez roditeljskog staranja, bez adekvatnog roditeljskog staranja. Takođe, u ustanovi je i dnevni boravak za decu i mlade sa težim i teškim smetnjama u razvoju. To je usluga socijalne zaštite koju finansira opština Aleksinac za 15 dece i mladih sa naše teritorije. Takođe, u prostoru u kome smo sada pružaju se dve usluge, a to je predah smeštaj za decu i mlade sa smetnjama u razvoju, kao i prihvatilište za decu u kriznim situacijama, decu žrtve nasilja i decu koje se nađu u situaciji kad nemaju nikakav drugi smeštaj, onda se ovde kratkoročno smeštaju dok se ne reši njihov status. Predah smeštaja je usluga koja se pruža biološkim i hraniteljskim porodicama koje imaju decu, jedno dete ili više sa smetnjama u razvoju. Roditelji ili hranitelji umorni od svakodnevnih obaveza, naročito zbog takvog člana porodice, gde je stvarno neophodno angažovanje 24 sata, u bilo kojoj situaciji jednostavno da se odmore od svojih obaveza ili da recimo završe nekakav posao, bilo operacija ili neka druga stvar, oni mogu da decu usmere, odnosno upute ovde, znači jave se za korišćenje usluge predah smeštaj, gde onda mi preuzimamo potpunu brigu o njima. 24 sata o njima brinu edukovani vaspitači, odnosno to su stručnjaci Centra za socijalni rad koji se angažuju po ugovoru i ova usluga se pruža onoliko koliko treba, znači za odmor i kratak taj predah koji roditelji ili hranitelji, koji je u stvari njima potreban za to. Pored uslova koji su neophodni, znači za bezbednost dece uopšte ne treba da brinu u bilo kom smislu, znači deca su potpuno bezbedna jer su baš u jednom takvom okruženju koje je bezbedno, a samim tim i što su stručnjaci tu sa njima koji su prošli adekvatne obuke za rad sa decom sa smetnjama u razvoju, školu životnih veština i slično, rad sa decom obolom od autizma, hiperaktivnom i tako dalje. Znači, potpuno bezbedno i sigurno se deca osjećaju kod nas. Uz to imaju obroke, imaju tople sobe, lepo opremljene kao što ste mogli da vidite i naravno niz nekih kreativnih radionica, naravno i zdravstvena zaštita ukoliko je potrebna i onda se pruža deci u tom periodu. Često Centar za socijalni rad kroz različite intervencije, naročito kada je sada u ekspanziji nasilja u porodici, kada se masovno prijavljuje i u porastu je, to je evidencija Centra za socijalni rad, znači mi svake noći, znači imamo po 2-3 intervencije gde je u pitanju nasilje u porodici. Nažalost, to je tako i u takvim situacijama često žrtve nasilja su deca i potrebno je zbrinuti ih na adekvatan i bezbedan način. U tom smislu, ova usluga prihvatilišta je tu i u ovom prostoru koji je takođe onako sređen kako treba i prilagođen, znači tu se smeštaju deca u tim kriznim situacijama i bezbedna su naravno i sve do trenutka dok se ne reši njihov status, ona ostaju ovde. Kapaciteti doma, prema rečima zaposlenih, uglavnom su ispunjeni tokom čitave godine. Pored savremeno opremljenog prostora za boravak dece, dom ima i senzornu sobu i fizikalnu ambulantu. Deca i mladi ovde svakodnevno imaju zdravstvenu zaštitu i čitav niz kreativnih radionica. Ova ustanova, ističu njeni zaposleni, primer je dobre prakse i trenutno je u postupku licenciranja svih usluga koje pruža.